suho. A što ovaj sad čisti kad Bude lepo. Oni kad su siti neće. Vidi ga, čika je unutra čisti. Čika im pere ovde. Hoćeš tebe doći? Pa vidi. Dođi. Čisti, Pa on... sad je, ide tamo. Viš kako im čisti, da im bude lepo. Ajde. Ajde, neka gore vuk, da vidiš